Ja društvo. Nije me bilo malo duže, evo me ponovo i opet s nečim slatkim. A šta bi ja kad oni moji vole? Danas ćemo napraviti nešto jednostavno, brzo, u principu i jeftino, nije to mnogo skupo. Ako nemate, znači ja sam ovdje pripremila ovo ovako, zato što nemam kalup. Ukoliko imate kalup za kolače, ovako nešto vam neće trebati. A ukoliko nemate, obložite ovako pleh koji vam odgovara. Ja sam ovdje stavila ovaj papir za pečenje da mi bude to lepo ravno. E, to ćemo za sada odložimo, to nam ne treba. Trebat će nam nešto keksa, trebat će nam slatka pavlaka, 3 slatke pavlake, znači 6 decilitara, trebat će nam 300 grama bele čokolade za kuvanje, trebat će nam malo mlijeka, jedan vanilin šećer. Ja ovdje imam, potpiše sladoled od čokolade. Možete uzmete najobičniji onaj krem čokoladni ili opet slatku pavlaku pa da ubacite crnu čokoladu unutra, svejedno je. Dakle, za početak ćemo da samo umutimo slatku pavlaku i ostavit ćemo je da malo stane. Pa ajte da to i uradimo. U stvari, pre svega, vanilin šećer u ovo mlijeko, da se on istopi. Evo ovako, malo ćemo to promješamo, jel? Da taj šećer istopi malo unutra. I to mlijeko će nam trebati za natapanje keksa. Ja sam ovdje već odvojila otprilike koliko će mi trebati. Ne mora to odvojati, direktno vadite iz ove kutije, zašto bi morali da odvojate. I nemojte da vas buni, neće ovo količinski ispasti ovoliko. Ja sam uzela ovu veliku, ne ispadne to količinski baš toliko mnogo, nego je meni lakše u ovoj da mutim. Kad je mala posuda za mućenje, onda se kompletan šlag ili slatka pavlaka ili šta li već mutite, digne, nalepi gore na ove ručice miksera, pa ne možete ništa. Zato sam uzela ovako veliko. U principu ne treba. Sad ćemo to, znači nikakva nauka, to ćemo samo da umutimo. Pa se vidimo kad umutim. Kad ste umutili ovako slatku pavlaku, možete ostaviti tako potpuno neutralnu, u koju ćete sipati otopljenu belu čokoladu. A možete da uradite i ono što ću ja sad, znači potpuno, apsolutno nebitno, možete, ne morate, zato nisam ni rekla da treba. Ovo je smesa koju je moja komšinica počela da pravi Rafaelo, pa je ne znam šta uradila i koliko se joj se stego do bola. Pogledajte ovo. I ja ću samo, evo, da stavim par kašika kokosa unutra, čisto da ono dobije malo na okusu, jel, da to nije glatko onako, nek bude, ima neku teksturu. Znači, ovo može, ne mora, nije obavezno. Ono što nisam napomenula da nam treba, treba će nam nekih pola litra mlijeka da bi umutili ovaj sladoled ili šlag ili kako li se već zove. E sad, sve one koji su mi rekli da nikad nisu vidjeli manje bučnije čudo, evo još malo buka. Vidite da sam ja to zaista samo malo prešla. Stavit ćemo sad čokoladu da se topi. Možete sipati malo hladne vode u samo to, u samu čokoladu. Ona se lakše topi, a ne gori dole. Pa ćemo sad da istopimo. I kad je istopimo, stavit ćemo na kratko sa strane da se ona malčice prohladi. Ne možemo je baš vrelo sipamo u ovo. A dok čekamo da se čokolada istopi, sad već možemo da pređemo na slaganje dole podloge. Odnosno, ono što možete da uradite, to je malo, ajmo nazovite reći komplikovano. Možete sad posložiti dole keks i onda na njega da stavljate sve, pa onda posle da okrećete, prekrećete i ne znam šta sve radite. Ja ću danas da uradim nešto drugo. Zato sam stavila ovako ovo dole, da mi površina ostane ravna. Ja neću slagati dole keks, nego ću staviti prvo ovu smesu, pa ću onda na smesu da slažem keks. Vidjet ćete zašto, posle kad se okrene, lepo ispadne i ostane tako da stoji. Evo, čokolada je počela lagano da se topi. Nemojte da vas buni, ovdje ima 300 grama, nema više.
ali čokolada nije baš nešto. Ovo je neka namerenje, nemam pojma koja firma, potpuno je nebitno. Možete svašta nešto, znači ništa od ovoga što ja govorim nije obavezno. Ja se trudim da su svi moji recepti prilagodljivi. Kad kažem prilagodljivi, mislim upravo to. Da možete da ga adaptirate, što bi se reklo, sami po svojoj volji i po svom nahođenju. Isto kao što sam napravila šampitu, odnosno krempitu, i ja sam je pravila sa keksom, a baš mi je ostalo u komentarima, negde stoji da je ta ženica, neću da imenujem, ne sjećam se koje, da ne stavlja keks, nego stavlja lisnato testo. Ništa drugo ne menja i fantastično ispada. Dakle, ponavljam, trudim se da svi moji recepti budu prilagodljivi i da možete da ih prilagodite sebi onako kako vama najviše odgovara i kako vi mislite da je najbolje. E sad, ja sam uzela, stavila malo kokosa unutra i stavit ću belu čokoladu. Niko nije rekao da vi ne možete da uzmete sad na sve ovo, ovu slatku palaku, i stresete crnu čokoladu za kuvanje i stavite recimo u nju malo oraha. Eto. Znači, zaista je sve stvar ukusa, stvar volje, stvar mašte i što ko voli. Evo, čokolada se, vidite, i sami istopila, isključit ćemo ringu i pustit ćemo je da stane na par minuta, samo malo da se prohladi, da ne bi baš sipali vrelu u našu palaku, da palaka ne bi pala. Evo, možete... Evo, stižu mi moji radni ukućani. Možete ovako, mešajte malo da se ona preohladi. Evo, društvo, čokolada se malo prohladila i samo je saspite u ovu smesu, u ovu slatku paluku što ste mutili. Ja ostavih mikser za svaki slučaj, vidjet ćemo da će nam treba. Nemojte da vas bunite, ona će u početku ovako da bude malo retko. Ništa strašno, stegnut će se to, to je čokolade. E, i sad kad to tako sjedinimo, ajte, uzet ćemo mikser. Sad ćemo to lepo da saspemo u ovu našu pripremljenu i sad ćemo na to da posložimo keks koji ćemo potopiti u mlijeko da bi se on koliko toliko omekšao, jel? E, kad posložimo keks gore, to ide u frižider na nekih sat, dva da se stegne, pa onda idemo dalje. Evo, ovako. Znači, nikakva velika nauka. Društvo, vidimo se kad, u stvari, ajte da vidite prvi deo. Znači, nikakva velika nauka, keks u mlijeko i da poslužimo. Pa se vidimo kad se ono malo stegne. I evo, društvo, kao što vidite, prošlo nekih 2 sata, pošto smo stavili naš onaj prvi deo da se hladi i da se stegne. Ovdje vidite koliko je to čvrsto.
Eto, tako znate da je umućeno. Ajte sad da se, što bi rekao naš narod, pomolimo Bogu i da vidimo kako će ovo naše čudo da ispane. Dakle, rekao sam vam, ja sam podmazala, odnosno stavila ovako gore. Nisam htjela da stavljam dole keks, pa onda taj prvi sloj radi lakšeg istresanja. Sad ćemo samo ovako okrenemo. Ovdje ima svašta nešto u frižideru. Sad ona će bez problema da izleti. Ovako. Sad je došlo vreme, trenutak istine, da vidimo kako ćemo da, kako će se odvaja. Trebalo bi jako lepo da se odvoji, evo vidite, ona se lepo stegla, ali opet ne previše, da ne bude zdudrana sva. Evo vidite. I nikakva nauka, sad ćemo samo preko ovog dela koji imamo ovako beo, da stavimo ovaj čokoladni i da je nešto kobajagi upašemo, da je damo neke pufnice ili tako nešto, čisto da ona nije gola, što bi se reklo. Znači nećemo se nešto bakćemo ovog puta sa dekoracijama. Dakle, ponavljam, ovaj sistem samo za one koji nemaju ovaj đavo kalup za torte. Evo razloga zašto smo stavili papir za pečenje gore, da bi ona koliko toliko ostala gore ravna. Ništa, kompletno ovu sumu ćemo prosuti gore, upakovat ćemo je i opet ćemo je ostavimo na kratko, ne treba njoj mnogo sada, možda nekih sat vremena, čisto da se malo stegne, da bi ona mogla lepo da se seče. Ovo vam je brza varijanta, nazovimo to markize. Markiza i mnogo jeftinija, naravno. U markizu ide i margarin, i jaja, i piškote, i rum, i kafa, i svašta nešto ide. A mi ćemo, evo, napravili smo, kažem, ovako. Pa ćemo, evo, samo sad da je ovaj čokoladni deo gore razvučemo. Zvonit ću moju kamermanku da mi ne krade čokoladni deo. I kažem, ostavit ćemo je na nekih sat vremena, samo malo da se ona stegne, da dođe malo sebi, pa ćemo i sečemo, da zapravo tu nema što da se vidi neki ekstra presek. Ali ajte da vidimo kakva će biti. Pa se vidimo kroz nekih 2 sata. Evo, društvo, prošlo je nekih, recimo, sat i po vremena. Nož u relu vodu i ajte da vidimo kako je ona. Keks se nije stego dole, odnosno stego se i previše pa će da pada. Znači ona je sva kremasta, postoji verovatno će sad i da padne. Znači klasična sladoleda torta. Pojedini nešto. Pa društvo, ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce, pa se uskoro vidimo s nečim drugim.